pružite vašu listu i kandidata. Jer ako ne iziđeš na izbore, zaludu ti je poslije čiketati za vlade. Ne kaži, ne znam kome svoj glas dati. Ako ne glasaš, oni će znati tvoje ime i prezime, a onda kažeš, svi su isti, a ti glasaj za ono čiji su manija športnji prsti. Zato, kako mona doma ne čuči, iziđi na izbore i ti odluči. Možeš biti i sese bandijere, ali kad glasaš ne izneveri sebe. Niko